Naš sagovornik je Stefan Kovač, jedan od mladih, iako baš kad smo ovo pripričali, ja kažem, pa mislim, mlad si, ali igraš već dosta dugo, futbolera Čukaričkog, ti si 99. godište, ili tako? Tako je, ja sam 99. godište i baš malo pre, što kažete, kad smo pričali, ja sam mislio da si ti stariji, zato što igram već, sad ću krenuti treću sezonu, i verovatno zbog toga. A mi sad samo kaže nekoliko reči o tebi kad si počeo da igraš fudbal, gde i koji ti je bio razvojni put, ono što se kaže. Počeo sam 2007. godine, počeo sam u školici fudbala Fair Play. Zatim sam prešao u Perspektivu, isto školica fudbala. Gde sam osvojio dosta turnira svuda po Srbiji. Takođe sam igrao i za školu fudbala Altina, gde sam isto osvojio dosta turnira i zatim sam prešao u Crvenu zvezdu. Tamo sam išao, bila je subotom baza, da tako kažem. Držao je Tomislav Milićević, čuveni lovac na talente, gde je bilo dođemo nas 150 i igramo fudbal tako svi po terenu i svakom čast kako uopšte uspevao da izabere sam toliki broj takvih igrača, da kažem. Da. I eto, tako je počeo moj fudbalski put i tako sam bio u Crvenoj zvezdi. Vremenom igrao sam sa dosta ovih igrača, da kažem, koji su se sada probili 98. 99. godište, 97. I eto tako, prošao sam sve mlađe kategorije Crvene zvezde do mladinaca. Zatim sam prešao zatim sam bio na pozajmici u IMT-u, igrao treću ligu godinu dana, gde mi je stvarno, eto da kažem, bilo prelepo i odatle sam došao u Čukarički. Ti si u Čukarički došao kad 2018 ili 19. 19. tako? Ta sezona, da, drugu polusezonu sam već bio tu. Na zimskim pripremama sam došao. A mnogo teško dobiti šansu u Zvezdi i Partizanu. Šta misliš, što ti nisi dobio šansu da igraš za prvu ekipu, recimo? Pa eto, u tom trenutku nisu te kockice to toliko poklopile. Otišli su na mojim pozicijima, eto, otišao i Uroš Račić, koji se u tom trenutku još nije prodao. Bili su tu, bio i Veljko Nikolić, bio i Luka Ilić. Gde je stvarno paklena konkurencija. Ja nisam padao i tražio sam svoju šansu na neki, da kažem, nekim težim putem sam išao i nadam se da je to bio korak po korak i da ću izaći, što se kaže, i ja da ću ja ugledati svoje svetlo. Ti si igraš sredine terena. Imaš tu karakteristiku da si i brz i jak, igraš dobro defanzivu, bacuješ se u fazu napada, imaš dobar šut i dobro još glavom. Igrači tog tipa su užasno cenjeni sada i, mislim, cifre su zaista sjajne kad je to u pitanju. E sad, samo kaži jednu stvar, šta više voliš da igraš i šta ti je bolje? Da li da budeš malo defanzivniji ili ofanzivniji ili da si tu negde? Da, to ti mene malte ne na Dejana Stankovića počeš, on igrao tako, on je bio tu negde između, ubacivao se, igrao i nazad i napred i davo golove i šutirao i sve. Drago mi je da me poredite sa takvom veličinom. Pa iskreno, mene kad pitate i svakog igrača generalno, ja bi više voleo da igram što bliže protivničkom golu. Znači, misliš što je normalno kod većini igrača? Da, ali eto, ja sam takav, ja sam, da kažem, radilica i volim da sam od 16 do 16. Što kažete, takvi igrači su dosta traženi danas i dosta cenjeni. Ali mislim da ja najbolje pokazujem svoje mogućnosti kada igram od 16 do 16, znači da imam tu slobodu i ka napred i ka pozadji. To je žestoka konkurencija i sada u Čukaričkom ima vas dosta. Dakle, ako uzmem recimo da imamo trojicu igrača sredine terena, ja mislim da vas ima šestorica najmanje, možda i više, jel da? Da. A to je Vidosavljević koji kaže da on u stvari najbolji, jel da? A dobro. Pa ne, stvarno je, pa od kada sam došao u Čukarički, stvarno je paklena konkurencija u veznom redu i rekao sam da mi je izuzetna čast što sam igrao ove 2,5 godine pored takvih igrača. Evo, mislim, mogu i da ih i nabrojim: Luka Stojanović, Marko Docić, Kajević, Danilo Pantić, evo sad i Srđan Milović.
tu se nameću i mlađi igrači. Mislim da realno nije lako, pored toga što sam bio i bonus igrač, mislim da nije lako odigrati toliko utakmica u našoj ligi za tako kratko vreme. Ja imam 76 utakmica za dve godine. Nije lako igrati, žestoka konkurencija i ono, stvarno treba izdržati. Ali dobro, ti mislim da imaš fizičke predispozicije za to. Pa jeste. Mislim, tako izgledaš sad, ne znam. Da. Pa dobro, ulažem u svoje telo, dosta treniram, dosta odmaram, pazim šta jedem, trudim se da spavam na vreme, kad je to moguće, do duše, ono, iskreno, da budemo posle utakmice i ne može da se spava dugo do kasnih jutarnjih sati, ali eto, kad se brinem sa ovom telu, nije to sad kad neko kaže to je prirodno. Ja kao klinac trenirao sam i plivanje 3,5 godine, koje mi je dosta pomoglo eto, da raširim ta pluća, i mogu samo da kažem da eto, ništa nije slučajno, sve da kažem, eto, taj neki rad i ulaganje u sebe i eto, da kažem, da se vodi što više računa o sebi. Evo, mi smo da pripremamo na Bledu. Jesi bio već neki put ovdje ili? Nikad, ovo mi je prvi put. Lepo je? Lepo je, da. Ovo je lepa i priroda i ovo jezero. Lepo je da se prošeta i da... Dobro, da kažem, da se dođe na odmor i na pripreme, stvarno je prelepo. Dobro, kada si ono specifično, vi stvari došli da radite, jel tako? Ali opet je lepo kad radiš u lepim okolnostima. Igrali ste puno utakmice prethodnih godina po Sloveniji. Ovo slovenačko selo, mislim, znamo fenomenalno gde sve nismo bili. Kako gledaš na ove utakmice do sad koje ste imali? Pa eto, bukvalno i gledam kao i redom što su išli po tome što su poznate ekipe. Da. Prva mi je bila ono najlakša, pa mi onda... Druga, eto, igrao sam sa mlađim igračima. Hteo sam da... da kažem, eto, da im pomognem u tim nekim situacijama, kao što su meni stariji pomagali na terenu, da se trudim da pomognem ja što više mogu i njima. I onda je išao Arsenal Tula, koji su, eto, da kažem, ozbiljan rival, koji je, eto, čvrsta ekipa, da, koji igraju, eto, taj ruski šampionat. Eto, na kraju juče Olimpija, koja je izuzetno čvrsta, jaka ekipa, i stvarno smo bili i umorni dok nas nije to probilo, to kroz trčanje, teške noge, teške glave, spora rešenja. Ono, mislim, i sami znate da u fudbalu morate unapred da smišljate rešenja, gde će, šta će, ovo, ono. Tako da, eto, mislim da konkretno meni Olimpija mi za sad najteže pala i mom telu i u mojoj glavi. Ali vi ste igrali dobro i protiv prve dve ekipe, ove koje su prvoligaši, to jest superligaši, ali se protiv ove dve definitivno jače ekipe takođe pružili dobru igru i čak ste pobedili. Ne samo što ste pobedili, nego ste čak, recimo, Ruse dobili ubedljivo. Na primjer, u završnici utakmice protiv Arsenala ti si bio dve kontre. Kod prve je Savić uz loptu pa je sam dao gol, a kod druge si ti asistirao kod gola. Znači, igrali ste do kraja, ono što se kaže, jel da? Da. Pa eto, digli smo u odnosu na prošlu sezonu neke standarde, neko razmišljanje u igri, da stalno pobeđujemo, da stalno radimo maksimalno svoj posao na svom delu terena, da smo tu svi jedan za drugog, i naravno to će se završiti na kraju i dobrim rezultatom ako ispunimo sve što nama šef kaže, i naravno da nadograđujemo svoju igru u odnosu na prošlu sezonu. Trudimo se da poboljšamo još neke stvari. Kad poboljšamo, opet će biti sve novo i novo. Uvek ćemo tražiti neko bolje rešenje da se mi nadogradimo. I smatram, eto, pogotovo što su mladi igrači tu, da je to dobro za sve nas. Želeo bih da pohvalim i mlađi igrače koji zaista su jako talentovani i sjajni momci, pre svega. Ako se ne varam, ti si pre dve godine igrao u onim duelima protiv Jermena i Norvežana, ali tako? Čak si dao gol, ne mogu setim gde. Dao sam gol protiv Bananca u prvoj utakmici kod kuće. Kod kuće, tako je. Sad ponovo igrate Evropu i ovo je sad prilika da prođete to čuveno drugo kolo, pošto Čukarički 4 puta staje na drugom kolu, a sad je prva utakmica drugo kolo, pa bi bilo lepo se prođe taj Sumgajit. Da, slažem se da prođemo i to drugo kolo, da se fokusiramo maksimalno
na tu utakmicu i da damo, što se kaže, sve od sebe i da idemo dalje. Mislim, velike su nam ambicije, imamo velika razmišljanja, čak eto tu negdje u podsvesti u glavi razmišljamo i da bi možda i mogli, ako se posveći žreb i sve to, da stignemo i eto do te grupne faze. Uopšte neće biti lako. Ljudi su strašno podcenjivali ligu konferencije, pošto nemaju pojma i lupetaju. To je kao nekada kup UEFA, koje je bilo ozbiljno takmičenje sa mnogo više timova, dobrih timova. Sad nema neke preterane razlike. Ok, u redu, ima ovih 7-8 timova koji su vrh, a onda svi, onda preostalih 350 klubova koji su tu negde, mislim. Pa ne, slažem se. Tu ima ljudi ne razmišljaju tako. Tu ima i dosta, ali stvarno ima dosta i do sreće. Znači, odbit će se neka lopta, daće se neki bez veze pogodak. Stvarno su sve ekipe na visokom nivou i drugačije se igra fudbal. Svi igraju, igraju moderniji fudbal, svi se digli na viši nivo. Nije više bitno da li je odavde ili odande, svi su se digli na viši nivo i sad ono... Ne samo to, nego fizička sprema je jako bitna i u toj situaciji kad se neko zatvori, teško je dati i Maltežanima i Andorcima i svima golove. Pogotovo kad igraju s pet pozadi, a mislim da naši protivniki igra sa pet pozadi kad igraju u defanzivnom delu, tako da fizička sprema se digla na mnogo viši nivo i tako da svi sad igraju i stvarno biće teško, ne samo nama, svima će biti teško. Apsolutno. Za kraj mi kaži Evropsko prvenstvo, koliko stižeš da gledaš? Pa iskreno, gledao sam dok sam bio u Beogradu, pogledao sam dosta utakmica i sad od kad smo na pripremama, ono kad imam popodne treninge, pa i nešto baš i ne gledam. Dobro, za koga navijaš? Pa iskreno, nemam nekog favorita, mogu da kažem ova utakmica, s kim je igrala Italija sad? Italija i Belgija. Da mogu da pohvalim da mi je ta utakmica baš mi se izdvojila po kvalitetu utakmice i trke i da mi se ta baš utakmica najviše i svidela. Ove ostale nisam bio toliko oduševljen. Bilo je dobrih utakmica, ali nisam bio toliko oduševljen. Ovo je prava ona evropska utakmica. Evropsko prvenstvo je potpuno neverovatno, dobija ko koga stigne. Prvi put nema izrazitog favorita kao što je bilo nekada, tako da je stvarno bilo otvoreno maksimalno ko će biti prvi. Sad u polufinalu igraju, ajde prognozira, igraju Italija, Španija s jedne strane i Engleska, Danska s druge strane. Voleo bih Danska, Engleska da prođe Danska zato što su outsideri, zbog toga bih voleo. A vamo, jako težak izbor, ali ne možete da ne navijate tu za Špance. Mislim, ipak su Španci i to je da... Dobro. Svako ima svoj ukus, naravno. Italijani igraju jako dobro ove godine, iako ja, recimo, prvi nisam neki ljubitelj njihove igre, ali stvarno igraju sjajno, svakim čast. Evo, iskreno da vam kažem, ja mislim da će Italijani da osvoje ovo evropsko prvenstvo. Iako navijam vamo za Španiju, vamo za Dansku, mislim da će Italijani da osvoje evropsko prvenstvo. Nema veze, bit će svako slučaj zanimljivo, daj Bože da sledećem evropskom prvenstvu se mi pojavimo kao Srbija, mislim, krajnje vreme, ali da. Dobro. Hvala ti puno. Dakle, naš sagovornik bio je Stefan Kovač. Puno sreće. Hvala vam, takođe.